Ti kažeš oko 250 medalja, pa devojčice, ženo i damo, draga, kako se dobija 250 medalja? Pa da, vi ste mi svoje malo prenasmeli, imam stvarno puno, neke drage čuvam kod kuće onako u vitrini, ali sam rekla da ću jednog dana napraviti neku sobu slavnih, šalim se, imam puno startnih brojeva i recimo onih naša akreditacija sa olimpijskih igara i medalje i svega, pa ću neko napraviti neki lep kutak za to. Pa lepo, onako, dosta trka vozim, na godišnjem nivou imam između 30 i 50 takmičenja, tako da u proseku, eto, ako se računamo, to je negde bilo uvek 10 do 15 pa do 30 medalja na godišnjem nivou.